Nam recite gde se nalazimo, na kom, na čijem štandu? Ovo je štand domaćih proizvoda porodice Đorić. Moja porodica se bavi proizvodnjom peglanih kobasica već 18 godina, a ovo nam je prvo učešće na sajmu, pošto smatramo da smo dostigli kvalitet peglanih kobasica koji treba i ovo nam je prvi put pojavljivanje sad na sajmu. Koje ste meso koristili ove godine? Kao i svake godine mi koristimo u najmanjem procentu kozije meso, onda ovče, a u najvećem procentu juneće meso. Da li ste zadovoljni s obzirom da vremenske prilike nisu kao bile onako baš najpovoljnije? Pa znate kako, ja sam zadovoljan jer sam ja svoje kovačice napravio novembra meseca kad je temperatura bila minus 10, tako da, da kažem narodno, pogodio sam vremenske uslove i zadovoljan sam proizvodnjom svoje. Koliko ste količinu napravili, recimo, za tržište? Ja sam napravio 70 kg suvih peglanih kobasica. Ipak nisam mogao više jer ipak traži dosta odricanja, rada, truda i tako dalje. Kolika je cena? Cena je trenutno na sajmu od 2900 do 3000. Hvala gospodine Đoriću i želimo vam da se ovako dobro prikažete danas i osvojite neku nagradu. Hvala vama, izvolite i probajte naše proizvode. Đorić redovno učestvuje na sajmu peglane kobasice. Prošle godine? Prošle godine smo pobedili pod drugim imenom, bila to Peda Gazela, je bila prošle godine, sada sam pod imenom Todor, štandar. A inače, ekipa je bila prošle godine Miroslav Đukić, Miljan Kostić i Peda Gazela. Dobro, ove godine ko je učestvovao u spravljanju peglane? Ove godine sam isključio sam učestvo na pravljanju peglane kobasice, pošto su portacije odustali. Šta ste koristili od materijala? Koje meso? Od materijala se najviše koristi kravlje, recimo 50% ide kravlje, 30% ide magareće i 20% ide kozije. Kako ocenjujete kvalitet peglane sada, s obzirom na vremenske uslove? S obzirom da sam ja uhvatio ono hladno vreme, na vremenski sam uhvatio dobar period, odlična mi je kobasica i dobro sam prošao, recimo. Da li očekujete nagradu i ovoga puta? Ne znam, vidit ćemo. Najvratnije. Koliko ste napravili kilograma? Ove godine sam pravio preko 150 kilograma suve kobasice. Da li je to dovoljno da podmirite tržište onako koji se interesuje? Nije dovoljno, ali u uslovi nemamo više mogućnosti finanski, je ipak to mnogo skupa proizvodnja. Koja je cena? Trenutna cena je 25 eura ili 3000 dinara. Hvala lepo. Je dobar, međutim, mala je količina, nije bilo dovoljno vremena, malo je bilo vremena za više isporuke. Da li je vreme najviše uticalo na kvalitet peglane kobasice sada? Gledajte, mi u svakom trenutku gledamo vreme i kvalitet mora da bude isti. Ali nije bilo dovoljno tura, kako da vam kažem, zbog vremena. Da biste količina postigla? Da, veća količina. Šta očekujete od sajma? Pa ja očekujem vjerovatno da bude do godine dva dana, znači subota i nedelja, da bude više ljudi. Mnogo ljudi ovde ima, veliko interesovanje. Pa jeste, kažem, da veliko interesovanje, za dva dana, kad bi bilo dva dana, bilo bi hvala još više.